Gost jutarnjeg programa i Pink televizije, predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Božićno jutro sa predsednikom. Dobro jutro. Dobro jutro vama. Hristos rodi svim pravoslavnim vernicima i sve najbolje želim svim građanima Srbije, ne samo pravoslavnim vernicima, mir, dobro zdravlje i bolju godinu. U 2024. godini očekuju brojni projekti, ali i izazovi, pitanje Kosova i Metohije, formiranje vlade. Najavili ste i predstavljanje brojnih projekata, već čini mi se od polovine januara. Na šta ste konkretno mislili? Pa sad, ja bih da govorim nešto, na nešto drugačiji način od uobičajenog. I voleo bih kada bi ljudi to želeli da čuju. I nije tako jednostavno, nije čak ni laka priča, možda čak i nije za Božić, ali kažu ljudi da kada tako počneš godinu, da onda možeš da očekuješ dobre rezultate, zato se ustaje ranije, zato nije danas dan za lenstvovanje, već da se pokaže energija, ambicija, želja. Mi imamo velike želje i zašto o tome govorimo? To nije pitanje nečijeg ličnog odnosa. To je pitanje, a šta je to što mi u stvari hoćemo sa svojom zemljom? I sada kada analiziram 11,5 godina od kada sam postao prvi potpredsednik vlade i od kada smo imali većinu u Narodnoj skupštini Republike Srbije, mnogo je godina prošlo i u demokratskim zemljama je gotovo nemoguće da ne izgubite gotovo sve od popularnosti u narodu u tom periodu, u eri socijalnih mreža, žestoko polarizovanih i medija i političkih subjekata. Međutim, ono što je za mene ključno pitanje, to je, a šta su to naši ciljevi? A šta je to što mi želimo? Šta je to što mi želimo od sebe? Šta je to što mi želimo od svoje zemlje? Znamo li mi to? To pitanje je, odnosno odgovor na to pitanje davao svojevremeno, ne misleći da se poredim, već sam nedavno čitao Andre Malroa oko hrastova koje obaraju, u kojima se govori kako se ruše svi oni, sve one vrednosti i svi oni ljudi koji su stvorili nešto od najvrednijih zemalja u svetu, u ovom slučaju Francuskoj, De Gaulle. Dakle, on je kada izgubio one, dobio izbore 68. posle najvećih demonstracija, dakle, majskih i studentskih i radničkih, dobio ih je ponovo. A onda izgubio na referendumu za decentralizaciju francuske zone oblasti, francuske na jednom polubesmislenom pitanju i povukao se i onda je Pompidou 5 godina vladao. On je rekao tada jednu važnu stvar, a to je mi Francuzi više nemamo nacionalnih ciljeva. Sve što smo hteli najvećim delom je ostvoreno, ljudi su samozadovoljni i apsolutno nezadovoljni svakim ko ih predstavlja jer ni sami ne znaju šta im je cilj. Mi građani Srbije, ne Srbi, već građani Srbije, a i mi Srbi, moramo sebe da pitamo, a šta je to što želimo od sebe? Šta je to što hoćemo od svoje države? Kako hoćemo da nam zemlja izgleda? Šta je to što hoćemo da uradimo u narednom periodu i kako ćemo to da uradimo? Možemo li to da uradimo? Hoćemo li to da radimo sa oduševljenjem i entuzijazmom ili ćemo da zvocamo, kukamo i plačemo svakog dana nad svojom sudbinom, govoreći kako mi lepo živimo, leto znamo neke koji žive mnogo lošije. A šta time dobijamo? Šta time postižemo? Hoćemo li da ukrivljujemo državu za sve, ali zato kad odemo i kod frizera, i kod pedikira, i kod manikira, i kada kupujemo pljeskavicu, ćutaćemo kada nam ne izda račun, iako znamo da je time oduzeo od naše dece. I zato imamo manje uređenih vrtića, i domova zdravlja, i puteva, i pruga, i svega drugog. Zato što ćemo da se pravimo naivni i da kažemo, pa ej, nema to mnogo veze sa nama, to neka se država snalazi. Hoćemo li to da menjamo ili nećemo da menjamo? Hoćemo li da budemo fair prema sebi pa da kažemo, pa nije baš svaki štrajk ispravan. Ima ih oni koji jesu i koje je potrebno podržati. Ali ne možemo baš da podržimo svaki zato što će to neko da uzima od naših prava. Šta su nam to nacionalni ciljevi, šta su to državni? Osim onoga što znamo, šta nećemo. A to je nećemo da priznamo nezavisno Kosovo. Nećemo ovo, nećemo ono. A šta je to što hoćemo? I zato u tom planu, i zato ja sa oduševljenjem govorim o tome, oduševljenjem i ogromnim entuzijazmom,
I tome sam video razliku između mene i nekih članova vlade i video sam da nisu razumeli šta je to što želim. Imao sam teške razgovore prethodnih dana. Prepirao se i sa nekim mojim prijateljima. Sa ljudima sa kojima sam najviše posla obavio, uradio. Ponekad su nam snovi različiti. Ja sam rekao šta je to oko čega možemo da se dogovorimo, šta je to oko čega možemo da se složimo. Možemo li oko Kosova se složimo? Nikad se nećemo saglasiti. Hoćete vam kažem zašto? Da se saglasimo, pravilnije nego da se složimo, nismo drva da se slažu. Ali ne možemo da se saglasimo. Možemo sebe da lažemo da smo saglasni po tom pitanju. Naravno da nismo. Naravno da jedan deo misli što pre predajte Kosovo, to će nam biti Srbija zdravija, samo što to neće i ne smeju javno da kažu. Do drugih koji će da kažu po svaku cenu braniti Kosovo i Metohiju, ali bez mene i moje dece. I to je, i onda kada to sagledate, onda kažete radite sve što je moguće da čuvate Ustav, da uradite sve, ali znate da vam je to kamen spoticanja unutar zemlje, a da ne pričam o teškim odnosima, uslovima i prilikama spolja, koje nije lako i nije jednostavno izdržati, ako ljudi misle da je to pesma i da je to onako samo usput izgovorite neku reč. Ne pitaju vas, a jeste li izbjegli sankcije time što ste nešto uradili ili kako ćete da izbjegnete jer ćete i za to da budete krivi i tako dalje. Koje je to pitanje po kojem mi možemo da se saglasimo? Je li to pitanje Evropske unije? Većina će reći jeste. I vi i ja, svi smo mi za ulazak zemlje u Evropsku uniju. A onda će neko da nam postavi pitanje, ali Evropa nam traži da priznamo nezavisno Kosovo, de facto ili de jure. Da, traži. I nemoj da se lažemo da to nije tako. Da, traži. Najmoćnija sila Evropske unije to traži. Suštinski traži. A onda, kada dođemo do toga, shvatit ćemo da je pola za, da je pola protiv. A šta je to oko čega možemo da se saglasimo? I onda sam došao do toga da mislim da je strašno važno. I u prethodnom periodu, možda je to bila greška, ja mislim da je bila prednost. Ja sam izbjegavao da budem sasvim otvoren i sasvim iskren, da se dodvoravam lažno elitističkim krugovima, da se dodvoravam svima, da ih tapšem po ramenu svaki dan, da bih dobio manje kritika, više poena. Ne, nego smo seli da radimo, da što više uradimo, da nam budu što bolje rezultati i u tome smo uspeli. I to je meni bilo važno. Sada, mi moramo da pronađemo novi cilj. Moramo da nađemo nešto oko čega možemo da se saglasimo, ne mislim sa političarima, oni će da kritikuju uvek jer oni ne mogu da nađu politiku iza koje će da stanu, koje će da pobedi politiku razvoja i napretka. Zato sam rekao, Expo 27. je naš cilj koji mora da podigne zemlju, da razvije zemlju u svakom njenom segmentu, da bi u budućnosti neko mogao mnogo lakše da definiše i državne i nacionalne ciljeve koje možemo i moramo da ostvarimo. Dakle, kao što su od 58. do 69. pa i od 69. do 74. pod Pompidouom, dakle, Francuzi bili poznati po TGV-u, ulaganju nuklearne istraživanja, elektrane i po svemu drugom, podizali zemlju. Mi moramo da pronađemo svoj ugao kojim nećemo da ugrozimo ni svoju evropsku budućnost, ni svoje prijateljstvo sa Rusima i Kinezima, naprotiv, već sve što možemo da napravimo da to bude što je moguće na višem nivou, a bit će užasno teško, ali da svoju zemlju razvijamo. I sada, kad bih vam ja govorio, a vidjet ćete to tamo oko 20. da li će biti 19. ili 21. potpuno svejedno. Šta tada iznosite strategiju tu? Tada iznosimo, ne samo strategiju, tada iznosimo kompletne planove i programe. Za 4 godine ili za godinu? Za 3 godine. Mi sve moramo da završimo do 1. decembra 2026. Naravno, bit će deo projekata koji će se nastaviti. Metro ćete završiti do kraja 2028. prvu liniju, ali tu će već biti pri kraju. Sada kreće ne samo pripremni radovi, već sada kreće izgradnja depoa i kreće izgradnja prve 3 stanice. I tako dalje, i tako dalje. Ali to su sitnice. Šta to znači? Šta je to što treba da uradimo? Moramo da uradimo dubinske i suštinske promjene u svim sferama društvenog života. Šta to znači? Za 3 godine mnoge gradove nećemo prepoznati. Ni Beograd, ni Novi Sad, ni Kragujevac, ni Niš. Uzeo sam 4 najveća grada, ali ni mnoge druge gradove. Ni Suboticu, ni Novi Pazar. Ni Leskovac, nadam se, u koji dolazi jedna biotek velika investicija u februaru, krajem februara, početkom marta. Dakle, ako vi pogledate samo Beograd, a neću pričati najviše o Beogradu, već vrlo kratko, nama 1.700.000.000 odlazi samo na uređenje tog područja oko Expa.
nove sajamske prostorije, nove sajam, dakle, koji će biti izuzetno moderno uređen, sam Expo, stambene jedinice pored neophodne za sam Expo, posle vidjeti da li tu ostaviti ljude iz bezbednosti ili ljude iz naučnih struktura ili lekare ili neke druge ili medicinske sestre da dobiju priliku da žive u tim stanovima i tako dalje. Dakle, do toga da ćemo da izgradimo 18 km najmodernije železnice koja će da spaja Obrenovac sa stadionom, stadion, nacionalni stadion naravno, nacionalni stadion i Expo, aerodrom i onda se vraća do Prokopa u centar grada. Tako da ćete za, a to mora bude gotovo do 25. do kraja 25. Dakle, od kraja 2025. a ne nekad u budućnosti, za manje od dve godine imat ćete vozom da idete od aerodroma do centra grada. I svi ćemo da se pravimo kao da je to od uvek bilo, kao što se svi sad prave kao da smo od uvek imali brzu prugu Beograd-Novi Sad. Ne, nismo. Imali smo je samo i dobili smo je samo zahvaljujući upornosti rukovodstva ove zemlje. Inače, opet ne bismo imali još 100 godina kao što je nismo imali ni do tada. A završit ćemo i Suboticu, Novi Sad, Subotica do kraja ove godine. Dakle, šta je smisao? Samo ću deo toga da kažem. Imaćemo mnogo veće ulaganje i sada tražimo način da ne uvećamo deficit značajno, jer je to strahovito važno i zbog aranžmana koji imamo s MMF-om, da ne povećamo stopu javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod, a da možemo da uložimo u naredne tri godine gotovo 2 milijarde preko Ministarstva za javna ulaganja u najvažnije projekte. Sada vam je to 190 miliona za ovu godinu. Morat će da bude uvećeno za još 200-300 miliona za ovu godinu. Hoćemo da rekonstruišemo preko 200 škola. Hoćemo samo ove godine da rekonstruišemo, ne znam, 12 domova zdravlja, 9 bolnica i novih kliničkih centara. Hoćemo da u zdravstvenoj infrastrukturi promenimo to, ali morat ćemo da promenimo i navike i sistem i rada i da razgovaramo sa našim lekarima, ne nametanjem, ali da vidimo kako da promenimo sistem da država dobije ono što plaća. Ali da pre svega naši pacijenti i naši ljudi dobiju sve. Ne da oduzmemo lekarima nešto. Ne da im kažemo ne možete da radite privatno. Ne, vi morate da radite da biste ostali ovde, da biste zaradili više. Moramo da nađemo najbolji mogući model. Moramo da pronađemo najbolji mogući model kako da podržimo naše univerzitete, posebno tehničke fakultete. Zato gradimo biokampus ovde, dakle Biofor, i sa 9 fakulteta, 7 instituta ili obrnuto, dakle 7 fakulteta, 9 instituta i tako dalje. To su sve investicije od 100 miliona evra. Da dovedemo strane univerzitete sa franšizom koju ćemo mi da platimo ovde. I već smo u pregovori sa nekim američkim univerzitetima i sa nekim evropskim univerzitetima. Hoćemo da uradimo ono što su uradili Emirati, uzmu plate i dovedu je od Sorbone do ne znam koga, dovedu do fudbalera u njihovu zemlju. Do futbolera to je pitanje zadovoljstva, to je pitanje za njihovo ministarstvo sreće koje imaju, mi nemamo to. Mi ne možemo da se poredimo, mi nemamo novca toliko i ne možemo da se igramo sa tim i ne možemo to da radimo. Ali možemo, ne znam da li vi znate, mi u ovom trenutku imamo, gradimo 12 autoputeva brzih saobraćajnica i obilaznica. Morat ćemo da izgradimo još 12. Ono što nismo potpisali ugovore, to će vam biti Požega, Kotroman zajedno sa Kadinjača tunelom, dakle to je 61 km plus Kadinjača, tunel tu, to znači povezivanje i sa Zlatiborom, ali i sa Tarom i sa Mokrom Gorom, kada završimo ovo do Požege, a završavamo do septembra do Požege. Idemo prema crnogorskoj granici, dakle preko Arilje, Ivanjice, Duge Poljane do Boljara. Dakle, moramo da radimo Karađorđe od Lazarevca i Mladenovca, se spajamo u Aranđelovcu, a zatim Lazarevac do Miloša Velikog, Mladenovac do Koridora 10, posebnu vezu u Aranđelovac, Topola, Rača, Despotovac, Bor. Time će vam put do Bora iz Beograda umesto 2 sata i 55 minuta biti sat i 45 minuta. Moramo da razvijamo dubinski kompletan i sve to predviđeno u ome što pričam. Dakle, turizam, dakle, da uložimo od Salaša na severu Srbije u Vojvodini, dakle, do etno kuće u centralnoj Srbiji u Beogradu na svaki mogući način. Sada imamo programe da svaki Salaš može da dobije 25.000 evra granta na poklon, ali 2.500 mora da uloži svojih para. 10% svojih para, samo da bismo znali da to nije samo uzimanje novca za likvidnost i za sobstveni džep, već da se vidi da se uloži nešto u infrastrukturu i u to što treba da se ponudi turistima. Za turizam smo mi ove godine do kraja oktobra 2,1 milijardu prihoda imali. To je mnogo više nego ikada, ali je to malo, recimo jedna Austrija ima 18,9 milijardi, koja nema more. Da kažete Hrvatska u redu je koja ima maksimalnih 13 milijardi, ali ima predivnu obalu,
ima more, ima letnju sezonu koja to sve donosi. Ali Austrija nema more. Ali ima Beč, ima Grac, ima skijališta koliko hoćete, ima jezera koliko hoćete. Ali imamo i mi jezera. Samo moramo da uradimo infrastrukturu. Imamo Vlasinu kakvu, oni nemaju jezero takve lepote, čak ni onog gde što su sa Švajcarskom i Nemačkom, Bodensee, nemaju ni Milštetazee i ne znam nija šta sve, takve lepote kao što je Vlasinsko, pa ako hoćete i Borsko i mnoga druga naša jezera koja su predivna od Kničkog do Bovanskog do svega drugog. Dakle, samo moramo da uložimo ogroman novac. Dakle, ovo sam vam ispričao samo da biste razumeli razmere ulaganja u sve sfere društvenog života. Odakle pare? U sve sfere, u energetske objekte, u Bistricu, Đerdap, jer solar, sa UGTR-om smo to radili, sa Amerikancima, dakle, moramo sa Kinezima dalje da razgovaramo o našem rudarstvu. Moramo da vidimo šta ćemo sa sobom, šta ćemo da radimo sa litijumom. Oni se u Ukrajini pobiše makar jednim delom zbog litijuma i borbe za litijum koji se nalazi u Donbasu, samo se mi pravimo da to nemamo. Moramo da vidimo šta ćemo da radimo sa zlatom, jer imamo nova nalazišta zlata. Da vidimo sa kim ćemo to da radimo, sa kim ćemo da ulazimo u celu priču. Jer rudarstvo je uvek temelj razvoja i napretka jedne zemlje, samo što neki ljudi to ne znaju. Da vidimo da ulažemo u nove industrijske zone. I na severu Srbije, i u centralnoj Srbiji, i oko Beograda ponovo. Dakle, to su stvari, jer to je ono što nam donosi novac. To je ono što nam daje novac. Da vidimo kako možemo stočarstvo da podstaknemo, jer stočarstvo je ono što je intenzivna poljoprivreda, što svakoga dana morate da radite, što nema, radim jedan mesec u godini i čekam da mi država plati sve i uvek budem nezadovoljan. Dakle, kako da to pomognemo dodatnim novcem? Kako da pomognemo dodatno podizanje vinograda? Nemoj da imamo da imamo na pet ari kukuruz, a na tih pet ari možemo da imamo grožđe koje 10 ili 11 puta više vraća. Dakle, hoću samo da vam kažem, bezbroj stvari, Staru planinu moramo podignemo, nove turističke centre, dodatno da ulažemo u stare, sve da promenimo bukvalno zemlji, da gradimo Beograd-Niš prugu, Niš-Preševo pruga, Niš-Dimitrovgrad pruga, što se već radi. Dakle, milion stvari tu imamo. I ako mi tu odluku donesemo, onda mi možemo, ali za to je potrebno učešće svakog čoveka. Za to je potrebno učešće svakog čoveka. Biće ih uvek 10-15% koji će samo da kibicuju i da govore loše. Ali, kako vam kažem, i Hegel je veliki rekao da uspešni ljudi i intelektualci ne smiju da budu zavidljivi. Oni se raduju svemu novome što postoji. Poput ovog Beograda na vodi, na ovoj slici kod vas, što ja gledam sada, dakle, svi su bili protiv. Svega je 26-27% ljudi to podržavalo. I to zato što su verovali u ono što sam ja govorio, a ne zato što su videli kako će to da izgleda. Danas je to skoro 80%. Što znači da imate 80% poštenog sveta koji se raduju uspehu svoje zemlje i uspehu svog grada. Jel vi stvarno mislite da 130.000 ljudi 2. januara koji su ušli u galeriju su 130.000 simpatizera, ne znam, SNS-a? Pa naravno da ne. Naravno da ne. Ali i ti ljudi, ma pustite i stranci. Stranci, naravno, i to je dobro da uvek uzmemo pare i da ostanu para ovde. Ali govorimo o domaćima. Ti domaći su uvek jednako raspoređeni po svim, oko svih političkih partija, ali to su ljudi koji razumeju i koji se raduju uspehu u svoje zemlje. Rekao sam, do sitnica smo išli. Neću više da vidim, i to ćemo, imamo Srbija na dlanu, to je projekat preko veštačke inteligencije gde ćemo sve moći da kontrolišemo na dnevnom nivou iz vazduha. Dakle, hoću da se sklone sve one udžerice, svi oni toaleti neizgrađeni, prljavi, pored autoputeva, pored pruga naših, pored svega, ima da niču velelepni objekti. Ne možemo mi svoju zemlju, kad imamo velelepne autoputeve, da predstavljamo najgori mogućim objektima pored autoputeva. Ima ih i Beograd Šid, i Beograd Niš, od Bagardana, Smedereva, ne znam nijak gde sve. Sklanjajte sve. Zakon, nećeš ti koji si vlasnik da uradiš to u roku od 6 meseci. Izvini, to je javni interes. Ne možeš ti da ružiš ovu zemlju. A držiš to po 10-15 godina tako. Nema problema, eksproprijacija, mi plaćamo, mi ćemo to područje da razvijemo. Kraj priče. I nema filozofije velike. Do toga što ćete sada videti kako i na koji način ćemo jedinstveno jedan zakon da donesemo koji je vrlo važan za sve građane ove zemlje, koji mislimo da ćemo jedan višedecenijski problem na uspešan način da rešimo. Ali ovim vam pokazujem samo do toga da ćemo sada da imamo jednu posebnu sednicu gde ćemo se bavimo olimpijadom u Parizu i Los Angelesu, gde ćemo damo dodatne pare, dodatne postice, gde će zlatna medalja da bude 200.000 evra, da uđemo u prvih 15 zemalja u svetu po nagradama koje dajemo, da im omogućimo dodatne pare za pripreme, za sve, za naše strelce, za naše borce, za naše košarkaše, odbojkašice, ne znam, vaterpoliste, ko sve ide na olimpijadu. Dakle,
sve što može da se učini da dobijemo što više medalja, da u svemu učestvujemo. Beograd se kandiduje za Final Four u košarci 26. Taman da tada imamo dva predstavnika na Final Fouru ili najmanje jednog i tako dalje. Samo postavljamo visoke, visoke ciljeve. 26. uzmemo Final Four, 27. imamo Expo ovde. Dakle, hoću vam kažem... Centar sveta. U svakom smislu, za sve moramo se borimo na svakom mestu, da ne pričamo o izgradnji kompletne sportske infrastrukture. Što se kulture tiče, od završetka pozorišta u Subotici, do radova na najmanje 10 pozorišta širom Srbije, do toga da moramo da uradimo u ovoj hali 1 Beogradskog sajma, koja je zaštićena država, i da tu uradimo za operu i balet najlepšu moguću scenu, jednu od najlepših mogućih scena u Evropi. Da koncertnu dvoranu, velelepnu koncertnu dvoranu koja će da košta preko 300 miliona evra, uradimo tamo između Siva i Ušća. Dakle, i to sve moramo da uradimo u roku od 3 godine. Preko 300 miliona evra. A onda će Beograd ima i operu i balet. Onda će Beograd ima koncertnu dvoranu najbolju u ovom delu Evrope. I tako dalje. A morate da razvijate vojsku, jer bez vojske nema države. Nema. Pojeli bi nas za noć, svi zajedno. Predlog za uvođenje vojnog roka, tačnije za povratak vojnog roka, različito su prokomentarisali iz opozicionih medija. Neki od naslovnih strana su bili da je to ili marketing ili debakl, poslednji trzaj, da kažem, vojske koja je na kolenima. Kako vi to komentarišete, te njihove naslove i tumačenje? Prvo, kada vam je vojska u teškom stanju, nikada to ne govorite... Možete kao političar opozicioni, ali nema smisla to govorite kao neko ko se predstavlja da je nepristrasan. Čak kada je to tako. Ali evo, ja sam spreman da razgovaramo danas, pošto sam slušao Plenkovića koji kaže da je hrvatsko vazduhoplovstvo najjače od Nemačke do Grčke. Jeste ako ide putem preko Crne Gore i Albanije, a zaobilazi Srbiju. Pošto hrvatsko vazduhoplovstvo nije ni blizu snage srpskog vazduhoplovstva. On računa kada dobiju rafale, tih 12 polovnih rafala, da će biti jači. Pa dobro, možda za godinu i po dana, za nijansu da budu jači. Samo u tome, bez protivvazduhoplovne odbrane koja nama izuzetne snage i jača svaki dan, mi o tome ne govorimo, da vam ne bih objašnjavao iz kojih razloga mi o tome ne govorimo. Jer je nama veoma teško da uvezemo bilo šta, da bilo šta dođe do Srbije, zato što niko neće da dopusti da vojno-neutralna zemlja snaži tom brzinom kojom snaži Srbije. Mi imamo, oni će tada da imaju de facto 12 aparata, modernih, ali ipak polovnih. Mi imamo danas 14, verujem da ćemo imati 20 aparata, 4 i 4 plus generacije. Ko je tu snažniji, nije lako reći. Ne mislim da se takmičimo, oni Hrvatski inače ima veoma, veoma snažnu vojsku proporcionalno broju svog stanovništva. Ali mi smo u fazi nabavke novih 12 modernijih aparata, tako da ćemo svakako biti posle Rumunije i Mađarske najznačajnija sila, ne računajući Grčku, naravno, koja je zbog svojih vekovnih potreba da brani svoju teritoriju izuzetno snažna sila po pitanju ratnog vazduhoplovstva. Što se tiče svega drugog, ogroman je napredak Vojske Srbije. Mi smo imali samo, i to van resursa, dobrim delom kubove i neve. Mi danas imamo pancire, mi danas imamo FK3, mi danas uzimamo i neke nove sisteme za protivvazduhoplovnu odbranu. Mi danas i do kraja godine, jutro sam imao razgovore, izgradit ćemo sopstvenu proizvodnju Komarca, to je naš važan dron, dakle vojni dron. To je dron kamikaza. Mi smo do sada probali u Nikincima da to radimo sa glavom 64 mm, to je Zolja. To su jednokratni bacači raketa za uništenje protivoklopnih vozila, uključujući i tenkove, ali ćemo promeniti tu bojevu glavu i stavit ćemo 50 mm sa parčadima koje nećemo selotipom da lepimo kao što rade u Ukrajini jedni i drugi, već ćemo napraviti da to bude originalna proizvodnja, da bi moglo da služi za veoma snažno uništavanje i pešadijskih jedinica. I sami ćemo ući u ozbiljnu proizvodnju pre kraja godine. Mi imamo novca, samo je pitanje imamo li ljudi. E, tu se mučimo, da budem sasvim iskren. Radit ćemo na Osici i verujem da ćemo pre kraja godine uspeti da uđemo u kakvu takvu serijsku proizvodnju i Osice.
Nadam se da će ljudi, već kad o tome govorimo, i iz PRDC-a uspeti još neke stvari da urade i završe, da bismo mogli da uzmemo u obzir i to što su uradili, jer su dali nekoliko dobrih ideja, posebno grozdove sa minobacačkim minama ili granatama, kako hoćete, koje možete da okačite ili ispuštate po neprijateljskim rovovima i tako dalje. To je sve što imamo naše pameti i u Vojno-tehničkom institutu i privatno, sve ćemo da uključimo u dalje snaženje naše vojske, posebno bespilotnih letelica. Mi danas imamo, mi smo tenkovska velesila. Imamo ogroman broj tenkova. Toliki broj tenkova da kada bismo dali naše tenkove, to bi značajno uticalo čak i na situaciju, verovali ili ne, i na ukrajinskom ratištu. Naravno, mi ne dajemo i ne pada nam na pamet da naoružavamo nekoga. Dajemo svoje oruđe i oružje bilo kome, ali je problem u tome što mi nemamo dovoljno ljudi. Ja to ne krijem, nemamo dovoljno posada. Mi imamo četvrtu brigadu koja ima dobru popunjenost, to je jug Srbije. Ali ne može celu zemlju da nam brani jug Srbije. Treću brigadu pristojno popunjenu. A prva i druga, Beograd i Vojvodina, imamo katastrofalan problem. Nije to problem u platama. Evo vidite ovi momci koji su sa mnom došli. Su divni momci. Iz Kobri. Oni imaju veoma visoka primanja danas i oni su zadovoljni. I oni su ponosan sam, i moram to da kažem, uz 63. padobransku, u 72. je bilo 98%, ali oni su bili 100% se odazvali pozivu države kada je trebalo i kada su mislili da idu na Kosovo. 100%. Bez jednog otkaza. Ali vi morate da imate u vidu da kad god postoji bilo koja kriza na jugu Srbije, da se nama 3% ljudi skine iz armije. Ceo život ih školujemo i ceo život ih plaćamo da bi jednom poslužili svoje zemlje. Čim dođe kriza, njih 3% se skine. A kako mi se skine? Šta to znači? To se tako kaže, to je vojni izraz za skine, napuste vojsku. Aha. Čim je kriza, čim misle da može zadnjica da im bude ugrožena, kažu boli me noga, boli me ruka, boli me zub i ode odatle. Ali sam ponosan na ove ljude, 97% njih je uvek spremno da brani svoju zemlju. Iz mog okruženja, jedinice koja je i sa mnom, svih 100% ljudi su se prijavili da čuvaju naš narod na Kosovu i Metohiji. 100%. Bez jednog otkaza. Bez ičega. To su vojničine. To su ljudi na koje možemo da se oslonimo. Ali nama nedostaje ljudi. Nama nedostaje posada. Mi sad imamo, mi nismo imali pasarca ni jednog. Sad ćemo da imamo 40 pasarca. To su vam borbena oklopna vozila, 40 mm top. Na jednu stranu stavimo kornet za uništavanje oklopnih vozila, na drugu stranu mistral za uništavanje helikoptera, niskoletećih aviona i tako dalje. Strašno moćna mašina, jeftina mašina. Ko će da nam budu posade za Lazare? Ko će da nam vozi Miloše? I koliko god platu da date, oni danas prime, kad imaju dežurstva, noćni rad i sve drugo, prime i do 3000 evra. Ali prosto neće ljudi više da rade rizične poslove. Svuda u Evropi i svetu. To nije izlađete ovde i prošetate haljinu, suknju ili bilo šta. Neće. Imaju problem Amerikanci sa tim, imaju problem Englezi, imaju problem Nemci, imaju problem, cela zapadna Evropa ima problem s tim. Neće. Svi hoće da žive lepo, a da niko ništa ne rizikuje. I mi moramo to ljudima da kažemo da stvari tako stoje. Hoćete li da imamo vojsku ili nećete? Hoćete da vas brani neko drugi i kažete povećamo platu? Pa koliko platu? 10.000 da im damo platu. Onda ćete mi kažete što nastavnik nema 1.000 evra platu, njima dajete 10.000 evra platu. I to s pravom. Dakle, što se tiče same priče o tome, dakle, vojska nam je stostruko jača nego što je bila. Samo strašno pokvaren um. Ne glup, jer toliko glup nije niko. Toliko glup nije niko. Ne postoji tako glup čovjek da to ne vidi. Samo strašno pokvaren čovjek može da poredi vojsku danas i vojsku od pre 10 ili 15 godina. To ostavite po strani. Prvo ću da vidim mišljenje mog vojnog kabineta. Pa ćemo svi da sagledamo da vidimo, to nije proces koji se završava za mjesec ili dva ili tri, pa sad desit će se to sutra. Moramo da pripremimo kasarne, moramo da vidimo da li će to da traje 100 dana ili 120. Moramo da vidimo da li će to uopšte da traje. Da vidimo ako traje, za vikend su ljudi slobodni da idu kući, pa i radnim danom posle 5 ili 6 popodne ili ovo. Da vidimo kako da to napravimo, da usavremenimo, da mogu da imaju telefone na tom mestu i tako dalje, da se zna samo gde nije dozvoljeno i prosto morate da upodobite novom dobu, novim vremenima. Ali hoćete li da imate vojsku ili ne? Ako nećemo da imamo vojsku, pa nema problema.
Da. Vratite Ponoša i njih i... Ali to nije sprečilo opoziciju da na jedan ružan način zaista komentarišu taj prijedlog. A šta me se tiče? Da vam kažem, uopšte me ne interesuje. Ne želim o tome čak ni da slušam. A šta se to mene tiče? Evo, ja vas pitam. Znate li koliko smo aviona imali na prvom aeromitingu koji sam ja organizovao kao potpredsednik vlade i ministar odbrane? Ne. Jedan. Imali smo 2 20 jedinice koje su mrtvački sanduk u kojoj su nam najbolji piloti izginuli 99. godine. Imali smo 1 29 koja nam je po 10 meseci nije radila, 2 meseca radila. Kad bi nam Rusi poslali rezervne delove. Jedan. Jedan moderni lovac smo imali. Da kažete, jedan. Danas ih imamo 14, a to sa svim ulaganjima nema ispod 80, 90 i 100 miliona evra po komadu. A svi su do zuba naoružani. A danas imamo 10 bombardera, pričamo o lovcima kojom služe i za policijsko čuvanje neba. O bombarderima imamo 10 obnovljenih u resursu bombardera Orlova. Imamo najviše školskih aviona u istoriji. Obnovljene i Galebove četvorke i laste koje proizvodimo po potrebi koliko nam je važno. Imamo sada i za privatne obuke i nove sove koje UTVA ponovo proizvodi i tako dalje. Dakle, mnogo se toga promenilo. Helikoptera imamo 10 puta više nego što smo imali. 10 puta više. Ne, 11 puta više. I još nam stiže 12 helikoptera. Ne ovih sad što smo uzeli mi 35, od kojih će 6 biti već u martu završeno i još 5 na remontu, pa da se završe već nove helikoptere. I sve smo ih do zuba naoružali, što našim oružjem, što stranim oružjem. I svim drugim. O čemu vi pričate? O kakvom vi poređenju govorite? Pogledajte kako nam izgleda vojnik danas, a pogledajte kako nam izgleda vojnik tada. Pogledajte kolika je vojniku plata danas, pogledajte kolika je vojniku tada bila plata. Pitajte vojnika ima li čizme, ima li uniformu danas i kako je bilo do juče. Ali, da li nam je potrebna snažnija vojska? Da, potrebna nam je mnogo snažnija vojska. Znate li zašto su oni dizali dreku oko prisustva naše vojske blizu administrativne linije? Ne toliko zbog broja. Mi smo u decembru, januaru prošle godine imali tamo 14.000 vojnika. Do zuba naoružanih, ali nismo spuštali najmodernije sisteme. Složene borbene sisteme. Sad smo imali svega 8.000 vojnika i oni su potpuno poludeli, videli ste ceo svet, zato što smo prvi put spustili složene borbene sisteme. I zato što smo znali da su naoružani barjaktarima i zato što smo poslali mašine kojima ćemo čim ga podignu u vazduh da ga srušimo. I kada su to videli, onda je nastala panika i onda je nastala cela ona dreka jao i evo Srbija se sprema za ne znam šta. Stvarno, vi se spremate za šta hoćete, Srbija nema pravo da se spreme ni da čuva svoju zemlju i svoju teritoriju. Bez vojske ste niko i ništa. Zgazili bi nas. Zgazili bi nas kao muvu, kao marca, kao buba švabu. Samo to ljudi treba da imaju u vidu. Ja znam kakva su svetska kretanja. Pogledajte koliko ulaže Rumunija, pogledajte koliko ulaže Mađarska, pogledajte koliko ulažu svi. Manite sve one kojima daju, poklanjaju i koji ulažu zbog nas. Gledajte sve druge koliko ulažu, pa će da vam bude jasno kako se sve promenilo u svetu. A mnogi zemlje su vratile obavezni vojni rok. Ma nije to problem. Vi sve vreme tražite, poštovana Jovana, neku vrstu opravdanja. Hvala vama na tome. Ali ja neću da se pravdam nikome. Razumem vas. Neću da se pravdam nikome. Ja sam vojsku služio godinu dana. Prvi put sam došao kući posle, ne znam, 7-8 meseci na 2-3 dana. Pa šta? Koga to briga? Ovo neće traje ni 3 meseca ili 100 dana, nije ni važno. Koga to briga? Kome da se pravdam? Moje da objasnim ljudima šta je to, šta Srbija dobija. Hoćemo da imamo kasarnu u Negotinu punu. Hoćemo da vratimo život na istok Srbije. Hoćemo da imamo, izradili smo nove prostorije za brdsko-planinsku specijalnu jedinicu u Loznici. Da podignemo zapad, da podignemo Podrinje. Hoću u Sombor da vratimo vojsku. Sombor nam, najviše ljudi nam odlazi iz Sombora. Hoćemo da vratimo vojsku u Pirot i na druga mesta. Hoću te pogranične delove iz kojih nam se ljudi iseljavaju ka Nišu, Novom Sadu i Beogradu da njih podignemo. Znate li kad pođete od Čačka pa ne znam dokle nemate kasarno vojske danas? Kad idete ka jugu? Kada ljudi, ili ćemo da imamo armiju ili nemoj da imamo. A ako je nemamo, onda zaboravite na to da imamo nezavisnost, da imamo suverenitet, da imamo vojnu neutralnost i tako dalje. Ako hoćete u NATO, nema problema, onda nam nije potrebno vojsko. Ima neke što i nemaju vojsko. Ko što nemaju ni gas, baš ih briga. Čuvaće im neka druga zemlja nebo. Ja dok sam predsednik, to neću da odobrim.
i bit ću uvek za vojnu neutralnost i bit ću uvek za to da sami čuvamo svoje nebo, svoju zemlju, svoje reke, jezera, planine, sve. A ne da budemo na kolenima i da zavisimo od nekoga i da moramo da molimo. To je pitanje političkog izbora. Ali evo, kad ste mi pitali za vojsku, izvinite što sam ovoliko dugo o tome govorio. Nisam govorio, recimo, mi danas imamo najveće devizne rezerve. 25,1 milijardu evra imamo devizne rezerve. Ne zaboravite, 10,1 milijardu su bile naše devizne rezerve pre 10 godina. 15 milijardi evra su nam veće devizne rezerve. Mi danas imamo na računu više od 4,5 milijarda evra. Nama nisu potrebne pare. Mi imamo pare. Nama je problem samo visina deficita. I sad gledamo, to je sad moja tuča sa Sinišom i Ana je pobegla, sklonila se. A šta da radi? Sklonila se. Ona misli isto što i ja, ali se sklonila zato što Siniša želi naravno da bude uspešan ministar finansija. Baš mi interesuje šta će večeras da govori, pošto je gost kod vas, pažnjom ću da gledam. On bi hteo da bude uspešan ministar finansija, da sebi kao jedan od najuspešnijih ministara, iako će on da kaže da to nije istina, zagarantuje karijeru u nekom MMF-u, Svetskoj banci sutra. To je za njih uvek neki krem, nešto najvažnije na svetu. A mene baš briga za to. Mene interesuje samo Srbije. Mene ne interesuju nikakve međunarodne karijere. 27. godine više nisam predsednik. Ja hoću do tada da ostavimo pečat. Hoću da budemo zapamćeni, kao što je ono vreme bilo zapamćeno po izgradnji TGV-a, najbržeg voza i najbržih linija u Evropi. Hoću da mi po tome budemo zapamćeni, a ne po tome šta ću uraditi za 5 ili 6 godina. Koga briga? Svakom času kako energije. Pa to je jedino, da vam kažem, to je jedina stvar koja ljude pokreće. Vi mislite da sam ja glup, da ne znam zašto su ljudi glasali posle 11,5 godina. Pa kao glasali su za nekog tamo ili za neku tamo partiju. Nisu. Glasili su ljudi zato što ljudi osjećaju da ima nešto što nismo završili. Da postoje stvari koje još možemo da uradimo. Da postoje stvari koje su važne i za nas i koje su važne i za našu decu. Vi ćete sredinom sledeće godine kada budemo završavali deo ovih projekata, kada budemo završavali ovu železničku, ne železničku stanicu, već infrastrukturu od aerodroma do Ekspa i do centra grada, tada će prosečna plata u Srbiji da bude 1000 evra. Tada će vam prosečna plata u Beogradu biti 1400 evra. Što je bila misaona imenica. Pa što je bila misaona imenica, bio je pošten Šutanovac pa rekao kad bude 500 evra ja ti skidam kapu. Bio je Ćulibrk to rekao pa posle toga zaboravio, porekao. Jer ljudi mislili su da se nikada to neće desiti. Biće nam prosečna plata 1000 evra za godinu i nešto. Ne za 10 godina ili ne znam šta, za godinu i nešto. Prosečna plata do kraja 2027. biće 1400 evra. A to mi je mimo onoga što recimo na svim televizijama, u svim salonima se daje deo plate u kešu, kao što znate. Da u to uopšte sad ne ulazim, zato što mi to nikada nećemo moći da isteramo, jer svako od ljudi misli da ako ja malo zeznem državu, uštedeo sam sebi, ali vratio sam ja državi na tome i tome i tako da je, pošto je valjda on etalon za to koliko je vratio državi i svaki se tako ponaša. Svaki. To ne može da radi RTS i ostali to rade. Šta da radite? To je tako. E sad, Marinika Tepić. Pa puste me Marinike Tepić. Imamo zlata 40 tona. Uopšte me, ali stvarno me ne zanima. Nisam došao za Božić da govorim o političkim protivnicima. Završena je priča. Jeste, ali kod njih nije završena. A šta me briga što kod njih nije? Hoće da prave, da pale Logorsku vatru. Da unište još jednu novu godinu. Hoće da pale Logorsku vatru u Knez Miloševoj. Jel hoće? Dobro. Što ne javili? Pa šta sad? Popravit ćemo i to. Možemo li mi normalno da živimo? Uništit će malo asfalt, pravit će gužvu, popravit ćemo i to. Šta sad? Dok nikog ne tuku i dok ne ulaze na silu institucije, ne krade šta hoće, pa šta? Ima ljudi koji imaju šta da rade, koji će da odu u Beograd na vode da čekaju Novu godinu, da slave, koji će da odu na drugo mesto da slave. Koga briga? Jeste videli koliko ljudi imaju oni proteste? Tog dana u galeriji je bilo 30 puta više ljudi. Samo na jednom mestu, u jednom shopping molu, 30 puta više ljudi nego ispred Skupštine grada. I šta s tim? Bila neka revolucija u galeriji? Ili u Ušću, ili gde? Više para za ugostitelje. Naravno. Naravno da su doneli loš imidž zemlji. Pričalo se o nemirima umesto o fantastičnim proslavama i slavlju. Šta da radite? To je cena demokratije. Morate da ih pustite. Marinika Tepić je izjavila da sa vama nikad ne bi razgovarala i uputila vam je uvrede. Da čujemo šta je tačno rekla. On čovek
ide i kaže, ne, ovo su najčisti izbori, sve je super, sve je okej, okay, mi smo, neviđeno smo dobri i jaki. Tako da, pošto već sam pomenula, meni dolazi lekar, mislim da i njega treba da pregleda lekar, recimo neuropsihijatar. Cela Srbija uz nas prati ove Božiće intervju. Nismo mi neviđeno dobri. Nažalost, ne postoji u životu i politici neviđeno dobre stvari. Postoje oni koji su viđeno loši, a to su oni, i oni koji se trude da stvari popravi i promene. To da mi je potreba neuropsihijatar, da ću da idem u zatvor, da ću da završim u Savi i Dunavu, da ću da završim u Šahtu, da ću da završim ne znam gde, toga sam se već naslušao. Ja sam mislio da imala nešto bolje da ponudi. A što se razgovora tiče, samo ih molim da ostanu pri tome, imaću više vremena da se bavim ovim ozbiljnim stvarima, ne da gubim vreme na gluposti. Ali ona se nije zaustavila na ovome što smo čuli, dodala još nešto. Evo sad ćete da čujete šta. Glavna razlika između Borisa Tadića i Aleksandra Vučića, ili jedna od glavnih, je što je Aleksandar Vučić ipak čovjek sa sociopatskim ponašanjem. Čak i sadističkim, moram da kažem. S obzirom na taj snimak čak koji sam juče videla, gde se zaista podsmeva svemu ovom. Tako da čak i kada bi došao na ova vrata, ja bi ga sigurno izbacila odavde. Ne biste razgovarali s njim? Nikad. Ona i u ovakvom stanju govori o vama. I zaključuje. Kao što vidite, srećom, što smo svi znali, ništa nikome od njih se nije dogodilo, niti je bilo moguće da im se dogodi. Sve ove prazne, patetične priče su bile samo odvratne, ali to o njima govori i nemam šta posebno da kažem. Izbori su bili zaista najčistiji, kada i oni to dobro znaju, sa najmanje prigovora i žalbi. Ne verujem da će se ikada to u budućnosti na tom nivou ponoviti, a bilo bi dobro da to bude tako. Ali ne, ja ne želim da ih vređam, posebno ne na današnji dan, niti hoću, niti želim, niti mi je potrebno da izmišljam patetične priče o samožrtvovanju i o svemu drugom, a na kraju je rezultat jedno veliko ništa. Mene interesuju rezultati. Šta je to što ćemo da uradimo za ljude, šta je to što možemo da napravimo za ljude. I to je ono što je za mene najvažnije. Kad govorimo o izborima i rezultatima, moram da vas pitam o misteriji Nestorović, je li to misterija ili očekivano? Ja ne mislim da je bilo kakva misterija u pitanju. Imate deo antisistemskih glasova uvek. Ljudi misle da smo mi to kreirali. Ne, uvek imam problem sa antisistemskim partijama i u svojoj glavi i u izbornim kampanjama. Sve drugo je za nas bilo lako. Ove koji misle da su najveći protivnici, znamo koliki ih je broj. To je uvek do 25% i to kada su svi zajedno ujedinjeni i homogenizovani, kada misle da osvajaju ceo svet. I to je maksimum. To je tih, neko bi rekao, pogrešno antisrpski orijentisanih, neko bi, oni sebe vole da nazivaju građanskim ili građanističkim političkim opcijama, potpuno sve jedno. Ili pripadnicima bivšeg režima, koji bi ponovo se dočepao funkciju, kako god hoćete. Oni imaju ograničene kapacitete. Međutim, uvijek postoji jedan deo, kao što je za mene u 2017. nerešiva enigma bio Preletačević Beli, izvanrednu kampanju su vodili, neverovatno. Nadao sam se, tražili smo, molili smo, pokušali da iznudimo napad na nas, samo da bismo pokazali ljudima da su ti ljudi protiv nas. Perfektno su vodili kampanju za udžbenike, da neko takav dobije gotovo 10%, 9,34%. Nestorović ima više sadržine i više ideologije i ne mogu na takav način da govorim. Ja ne mogu da budem saglasan sa tim antivakser varijantama, zemlja ravna ploča. Stvarno ne mogu to, da se ne naljutite, ne mogu to da podnesem. Suviše sam škola završio, uskoro ću, nadam se, i drugi fakultet, da bih mogao takve priče da slušam i da gubim vreme na takve priče. Ali postoje neke stvari u tom nacionalno-državnom smislu, državotvornom smislu, u kojem oni imaju interesantne ideje i ljudi to vole da slušaju, ljudi to vole da čuju. To je za poštovanje i ja mogu samo da im čestitam na broj glasova koje su dobili, kao i svima drugima. Dobro, a politika nije to. Politika je nešto drugo. Politika je ipak odgovornost u najtežim situacijama. Dobro, ja mislim da su i oni dovoljno zreli, pametni ljudi da razumeju da politika nije, ej, čekat ćemo pa ćemo dobiti više glasova.
Pa ja vam sad kažem nećete. A vi čekajte pa da vidite hoćete li ili nećete. I da se bacaju pare na ponovni izbor možda u Beogradu? Ne, na ponovljenim izborima u Beogradu ne bi dobili više glasova i to vam sad kažem, ali evo živi bili pa videli. Dobro. Pošto je moguće da ćemo da ih imamo. Zato što vi zamišljate da to tako ide, pa sad niko neće više da obrati pažnju. Hoće. Svi će. Ali neće ljudi za to da glasaju. Bio Slave Trifunov u Bugarskoj, dobio 19%. Pa onda rekao, neću ni sa kim, ja sam antisistemska stranka, dobit ću više na izborima sledećima. Sledećim izborima dobio 12,5%. Posle 6 meseci došli treći izbor i on dobio 5%. I više ga nema na političkoj sceni Bugarske. Ljudi glasaju za nekoga da bi taj neko preuzeo odgovornost, da bi preuzimao vlast ako može, ili da bi radio na ozbiljan i odgovoran način u opoziciji. Da bi radio za ljude, a ne za sebe. I ne da čeka trenutak za svoju partiju ili za svoj pokret. Niste izabran da bi čekao trenutak. I jeli, ja ću da vas pustim da završite oko Kosova, pa ću onda meni da bude lako i da lepo radim i da uživam u tom. O kakva je tu odgovornost? Aj, bit ću premijer, ali da ne budu mi baš poplave i migracije svaki put. Ili bit ću predsednik da nemam rat u Ukrajini, da nemam rat u Gazi i tako dalje. Stvarno, sad vi to birate. I vi to možete. Ali ja mislim da oni imaju dovoljan broj odgovornih ljudi koji dobro razumeju to. Naravno, to je njihova stvar. Kako god odluče da idemo na izbore, idemo na izbore. Pa ćemo ponovo da vidimo. A kad je deadline za te odluke? Odnosno, krajnja linija? Ja to ne znam. Sad se to završava. Sad ide konačna odluke. Čeka se te ti prigovori da li će da dođu ili ne, ali ja očekujem u narednih nekoliko dana da sve bude završeno. Dragan Đilas, lider Srbije protiv nasilja, najavio je da neće odbiti mandate. Da čujemo šta je rekao. A što bi to nas zanimalo? Pa. Ni ne možemo da odbijemo mandate. Znači, ne postoji ta mogućnost našeg zakona. Ja sam pokušao 2012. sam bio gradonačelnik. Ne. Vi postanete poslanik pa možete da podnosite ostavku. Šta se time dobija? Pa nisam siguran da se nešto dobija. Ako neće dobiti mandate, šta znači on je, to? Pa dovoljno je lukav da zna da je to budalaština. Može on da odbije to. Ali onda ih nema 4 godine u sistemu. A onda nema para za njihove stranke. A onda ih nema u TV prenosu. A onda nema normalnog političkog delovanja. Dovoljno su... Znate, ja o njemu sve najgore mislim. O njegove vladavini. O moralu. O pljačkanju Srbije. Ali da li je glup za ovakve stvari? Kakvi glup? Pa ko bi kreirao onakvu mrežu svojih medija i svega drugog za pritisak grupa i svega drugog? Za razliku od drugih, on se ne zaluđuje besmislenim idejama, već on zna šta je ono što moraju da urade. A vi ste danima pitali šefa posmatračke misije. Ne znam kako veze ima s nama, šta me to briga. Ima sa narednim pitanjem koje je važno. Vi ste danima pitali šefa posmatračke misije Odira. Samo ono što sam vam pričao na početku je važno. I to taj iz Odira je na kraju, kao što ste videli, potvrdio. Imali smo saznanja da ukoliko će, ne znam šta da bude i tako je. Naravno su imali saznanja i to su prenosili svima. Jeste, Đilas je potvrdio da neće priznati rezultate izbora i prije. Da je to rekao njima i pre. Pa jeste, pa što sad? To samo dokazuje da je sve bilo pripremano ranije. I to ljudi znaju. A što mislite, zašto se onako mali broj ljudi okuplja? Zašto to ljudi znaju? To dolaze ostrašćeni, oni najostrašćeniji, oni koji šta god da se desi, on kaže crko da Bog da, vi kažete izgradiću vam tu i tu prugu, on kaže đubre jedno da Bog da pao pod voz i tako da. Pa, takvih ljudi je malo, takvih ljudi je do 10-12%, ne više od toga. Da vidimo šta je tačno Đilas rekao. Pitali ste me za plan. Naš plan je bio prvo, naravno, da i pre ovih samih izbora, ono što me Aleksandar Vučić stalno proziva, da kaže ovaj čovjek koji šef misije Odira, šta sam mu ja rekao. Pa evo, ja sam pre 2 dana javno rekao. Rekao sam ono što sam rekao u mnogobrojnim intervjuima i to sam rekao i ljudima iz svih posmatračkih misija. I rekao sam, ako bude se nastavilo sa ovim, ako se ta pljačka nastavi, mi sasvim sigurno nećemo priznati rezultate takvih izbora i mi ćemo krenuti sa protestima i sa borbom svim demokratskim sredstvima. Samo obratite pažnju na glagol nastaviti. Ako se bude nastavilo, to je rekao 5 dana pre izbora. Šta se to nastavlja 5 dana pre izbora? Jeste ona hajka i haranga na moju porodicu, one izmišljotine oko sata da košta 500.000 evra, koji je srećom na kraju završio rukama novorođenog Jakova sa Kosova i Metohije. Dakle,
O čemu to govorite? Šta se to nastavljalo kad nikakve primedbe do tad niste imali? Na dan izbora govorili ljudima izađite svi da ih pobedimo. Pobeđujemo ih u Beogradu velika izlaznost. Pa da bi rekli da nisam bio pravo za istraživanje, kažu šta sam govorio pre godinu dana, kao da za godinu dana se ne promene istraživanje. Pa precizno sam vam rekao i ovde u studiju kako će da budu rezultati. I te večeri njihovoj glavnoj vedeti, pošto to nema veze sa profesionalnim i objektivnim medijima, već bivšo režimskoj, koja me pita, a jel, ne znam, frka večeras, jel, ne znam šta sve, ma jok. Pošto znam, pratim i kažem, ne, bit će lagano. Kao što i bilo, sa 2:1. A vi mi pokažete zemlju u kojoj neko sa 2:1, sa tolikim brojem medija, sa tolikim stranim pritiscima, uspe da pobedi na nekim izborima. Onda razmislite dobro koliko su neki loši, a razmislite o tome da li da kritikujete sve rezultate onih koji su se borili za narod. Hoću da vas pitam za jedan tweet, pre nego što pogledamo još jedan snimak, ne znam da li ste... Nemoj više oko ovoga, vas molim ove snimke da gledamo. Božić je danas, ne mogu gluposti da slušam. Samo još jedan imamo, ali pre toga moram da vas pitam za tweet, samo da otvorim... Dragan Vučićević mi je to juče poslao i to sam baš čitala u Jutarnjem. Sad kad reknu pravoslavo... Je li Vučićević onaj što se drogira u studiju? Što šmrče u studiju. E, vidite dok su oni došli, ali meni je nešto drugo od toga. Naravno, Dragan Vučićević se nikada nije drogirao. Nikada u životu se nije drogirao. To mu gleda potvrdim. Mi svi koji ga poznajemo, svi to dobro znamo. Tačno. Znamo mi ljude koji se drogiraju, poznajemo i ljude koji nikada nisu drogu uzeli. Dragan Vučićević je jedan od tih ljudi koji je apsolutni čistunac po tom pitanju. A onda je neko reagovao i rekao, kaže, dok je on nešto u mikrofon javljao, ne znam šta, evo ga šmrče. Naravno da polaze od sebe. Ja ni ne znam kako to izgleda, ali oni očigledno dobro znaju kako to izgleda. Ali nevezano za to. Oni posle toga kažu u svojim komentarima, ali strašno je u kojoj zemlji mi živimo da smo mi na trenutak pomislili da je to moguće. A kako se nisi, druže, zapitao koliko je strašno da imaš tako pokvarenu maštu? Da budeš tako pokvaren čovjek da ti to bude prvo što ti je palo na pamet? Se ne upitaš koliko si ti sam bolestan, pa ti je to prvo palo na pamet. A nisi pošao od toga da možda nešto čovjek pio, jeo ili dobacivao nešto nekome, govorio nešto nekome ili bilo što slično. A što polaziš od toga da je neko drugi bolestan, a ne polaziš od sebe? Ali to je vreme u kojem živimo. To je era socijalnih mreža u kojoj možete da izmislite šta hoćete. 3 godine sam slušao priče o Jovanjici. Evo da podsjetim narod u Srbiji. 3 godine sam slušao priče o Jovanjici kako sam u tome učestvovao ja i deo moje porodice. Sram ih bilo, ja i dan danas nemam pojma ni ko je ta iz Jovanjice, ni gde je Jovanjica, ni bilo što drugo. Pojma nema. Dan danas nemam pojma. 3 godine su vodili kampanju. Yes. I baš ih briga. Baš ih briga. Dok im njihova novinarka nije rekla, ej, lagali smo 3 godine, pogrešili smo Jelena Zorić ili kako se vi zove. Nema tu ni Vučića, ni njegove porodice. I šta ćemo s tim? 3 godine su lagali. I za sve je tako. Možemo da izmislimo šta hoćemo. Šta nam padne na pamet. Ej, sad ti je 500.000 evra. E sad nek ide Georgijev da objasni malom Jakovu da ima sat vredan 500.000 evra. A ne 1000 ili 2. On je rekao da će se Draganu izviniti za ovu laž kompletnu, jer to je komunikacija koja se nalazi u redakcijskom stolu. Vi morate da razumete. Oni se nikada ne izvinjavaju. Oni slažu 10 puta. 10 puta ih uhvatite u laži. Njihov modus operandi je takav da samo nastavljaju sa novim lažima. Potpuno je sve jedno. I to je pritisak na mozak onih koji se kreću u tom mehuru njihovom, koji samo to imaju i samo takve dezinformacije i laže dobijaju i koji neće da vide ništa oko sebe. Ljudi, ima zimska bajka u Beogradu na vodi. I tu se dolaze svi ljudi. I sad se oni pitaju, pa čekajte, kako je Vučić dozvolio da dođe da sviraju i pevaju oni koji su protiv njega? Jeste vi ljudi normalni? To ne pripada meni. To pripada svim Beograđanima, svim građanima Srbije, svim našim gostima. Vi se malo unormalite, razumite da imamo drugačije ciljeve. Da ja imam nepisani ugovor sa Srbijom. Da je to moj ugovor, da je to moj život. A vi imate i pisani i nepisani ugovor o mržnji prema Aleksandru Vučiću i ništa više u svojim životima. Aj, popravite svoje živote. Promenite svoje živote. Ja zato hoću da se vratim na početak, na sve ono što sam govorio. Da idemo, da radimo i da gradimo i ono što nam nema u budžetu.
Večeras ću vam Siniša reći da dobar deo toga je stavljen u budžet 2024. Ali naši budžeti za 25. i 26. moraju sada se pripremaju. I moramo da podignemo novac, bar 500-600 miliona. I to od toga da nam ide, to da ide bez vojne industrije u koju treba da dodamo dodatnih 300 miliona na 150 onoga što već ima, 150 miliona koje već ima na računu. To je samo vojna industrija. Pa plus kupovina oružja. Pa još 500 miliona evra da nam ide za škole, bolnici i za sve drugo. I da vidimo kako da nam deficit ne ode preko 3%, jer je 2,2 predviđen, i kako da nam stopa javnog duga uvek bude ispod 55-56%, zakonski ispod 60, ali šta da radite, morate da držite, to bude mnogo bolje u Evropi, oko 90% prosečan nivo zaduženja u odnosu na bruto domaći proizvod. Moram da vas pitam za ovaj tweet koji je pokrenuo puno polemike, pošto gledam Badnjak ispred vas. Željko Veljković, glavni urednik N1 televizije, napisao je tweet sledeće sadržine. Sad kad reknu pravoslavolibani da je to naša tradicija, a lomače realno pale zadnjih 5-6 godina, tri prsta podižu od kako su prvi put videli Vuka Draškovića, spojili ih u poziciju za soljenje. Od tada izmišljena Danica Crnogorčević, za Božić su čuli 89. a do 87. mislili su da je Sveti Sava dobio ime po Savi Kovačeviću, Amilj. Kako naprotiv, stati na put ovakvim napadom veruje na pravoslavlje? Reč je o jednom inteligentnom, a vrlo nepristojnom mladiću. Upravo je obrnuto. Upravo oni koji su iz lažnih komunističkih šinjela, iz pozicija vlasti, funkcionerskih fotelja, taj šinjel zamenili takozvanim evropskim plaštom. Upravo su oni takvi. I oni su zamišljali da Sveti Sava je Sava Kovačević. Ima mnogo Srba koji znaju šta je Sveti Sava radio 1219. godine i šta je radio kroz ceo svoj život. Znaju kako u svojoj besedi u Žiči postavio temelje ne samo srpske duhovnosti, već i srpske državnosti. A to nije Sava Kovačević. Iako o Savi Kovačeviću postoje različite priče, jedna mu se stvar ne može osporiti, to je hrabrost, ne znam kakve to veze ima sa Svetim Savom. Ali valjda kada karikirate i kada to svoje bezbožništvo dižete u nebesa, ne dajući za pravo nekom drugom da veruje u Boga, ja nisam veliki vernik, ali poštujem tradiciju i verujem u Boga. Ali ne može neko zapadnjeg da kaže da je lomač, predsjedniče? Ali nemam... Pa može da kaže, ima pravo da kaže šta hoće, ali nema pravo da nameće, nema pravo da nameće taj svoj stav svakom drugom. I nema pravo da osuđuje sve druge. Jer se onda ljuti kada njega neko drugi osudi zbog takvih stavova. Mi živimo u zemlji u kojoj je moguće da iznosite kakve hoćete stavove. To je novinar koji je rekao, mi imamo za predsednika Srbije najvećeg bednika i jadnika i to za što sam rekao istinu. On? Da, da, baš taj. Zato što sam rekao da nikakve veze BIA, UDBA, kako god hoćete, ili bilo koji državni organ nije imao sa puštanjem snimka Miketića, kažu pa ti Vučiću pomenuo na televiziju. Ne, nego ste me vi pitali slučajno za tog čoveka, pa vam ja rekao što znam već 6 meseci. A onda je neko od njegovih drugara to objavljivao, pošto su oni te snimke imali. I oni se snimali sami. Ne znam šta se neko hvali time što šmrče kokain. Ja se time nikada ne bih hvalio i nikada ne bih izigravao žrtvu sa kokainom, ali dobro, to je njihova politika. Većina ljudi u Srbiji to, verujem, ne može da prihvati. Kada sam rekao da to nema veze sa državom, onda sam dobio tu vrstu komentara. Ali vam to govori baš o tome u kakvom svom mehuru i balonima žive. Nije on mene obeležio time što je rekao. Je sebe obeležio time što je rekao. I to nije važno ko je predsednik sutra, preko sutra, bilo kad. Svi ljudi znaju da ne možeš da budeš novinar, da takve stvari govoriš. A inače je reč o inteligentnom čoveku. I žao mi je što je to uradio i što se mene tiče, kad se bude izvinio, ja ću izvinjenje da prihvatim. Pri čemu će onda kaže, ne pada mi na pamet gde tebi zlikovče jedan i tako da. Doći će dan kada će da odraste, kada će da razume šta je uradio i kada će želeti se izvini, ja ću sa oduševljenjem da prihvatim to izvinjenje.
nego da vam ja pričam još malo o ovim projektima. Samo da pogledamo još jedan snimak i obećava vas više neću sa snimcima. Maltretirate gledalce, nije meni problem. Ja njih mogu ovako gledam koliko hoćete. A zato što smo maltretirali su nas mnogo pred izborom. Pa ste vi rešili mene da maltretirate sa time, dobro. Da rašlanimo se, pošto se prvi put smo se videli nakon izbora, nismo imali te prilike. Svetlana Bojković je jedna od glumica, pored Dragana Bilogolića, koja je bila perjanica prethodnih izbora i cele njihove kampanje. Ona je zapravo jedna od pokretačica Proglasa. Ona je pričala kako je doživjela prvi dan posle izbora. Napravila jedno jezivo poređenje o čemu je tačno reč, hajde da pogledamo pa da mi to prokomentarišete. Ali taj prvi dan posle saopštenja rezultata, taj prvi dan u Beogradu je bio tako nekako depresivan. To se na ulicama osjećalo. Znate, to je izgledalo, meni je to lično neko osjećanje bilo kao posle prvog dana bombardovanja. A najdepresivniji dan je bio kad muž nije dobio novi mandat da bude ambasador. Pošto su se tome nadali, onda bi bilo sve u redu. Da oprostite, ajde polje da Božić je. Čovjek je uvek gospodar svake neizgovorene reči, a sluga svake izgovorene. Velika je ona glumica da bi govorio šta stvarno mislimo o njenom političkom radu i političkom delovanju. Zašto je onda potrebno da se politički angažuje? Jesu velike pare u pitanju? A i to bih rekao, ali bolje da se uzdržim Božići. Dobro, u redu. Neće ljudi za to da glasaju. Znate, nije to... Kako da glasaju za onog ko kaže da je badnjak lomač? A kako da glasaju... Kako da glasaju za onoga kome je izborni poraz ravan bombardovanju zemlje, uništenju zemlje? To govori koliko malo volite svoju zemlju i koliko ne poznajete ljude. Meni je baš taj dan posle izbora bio mnogo lep dan i činilo mi se da su ljudi srećni jer su shvatili da su izbjegli opasnost urušavanja i uništavanja Srbije u naredne 4 godine. Ali nemam nikakve sumnje da za jedan deo ljudi, za njih 25% u zemlji, to nije bio mnogo lep dan. I poštujem to. I zato nisam nijednog trenutka se irio, već iste večeri se na ozbiljan način obratio ljudima u Srbiji. Ni na koji način nisam želeo da unizim protivnika. U dobro se ne ponesi, u zlu se ne unizi. Čuvao sam, deo čojstva našeg je da čuvaš i protivnika od sebe, da ne pokazuješ slavodobitništvo i tako dalje. Tako da, maksimum slavodobitništva je bilo posle 10 dana, što sam u jednoj reči ponovio stihove pesme 4 godine kad su pevali Dule i Siniša. A to je, i izvinjavam se ljudima ako je to nekoga povredilo. Za mene je važno samo da kažem još nekoliko bitnih detalja. Dakle, mi ćemo morati da gradimo naftovode, nove gasovode. Morat ćemo da gradimo takozvane projekte integralnog razvoja. Videli ste ove ljude sa Kablara koji su srećni. Uskoro ćete da imate onaj skywalk na koji ja neću nikada odem. Što je to? Pa to je ono, hodate po vazduhu, idete po staklu, a naravno bezbedno je potpuno, ali to nije za ljude koji su manje hrabri, poput mene. Dakle, to je za one što vole te izazove adrenalinske i ne znam ni ja šta sve. Dakle, u svakom trenutku bih mislio da će to da krcne podamnom, pa ću dole da se strovalim u provaliju. To Kinezi sad imaju na svakom mestu, sad to radimo i na Kablaru. Imamo divan vizitorski centar u Lebanu. Na Radan planini moramo da napravimo hotele i da konačno spojimo Kuršumliju i Bojnik i Lebane. Moramo da uradimo mnogo toga po celoj Srbiji i verujem da će to biti potpuno drugačija zemlja. Mi očekujemo Expo gde ćemo da se vozimo automobilima bez vozača. Čekamo 2027. autonomna vozila. Panda, ako bude do tada proizvodila se u Kragujevcu, će biti jedan od, verujem, oficijalnih automobila. Potpuno električno vozilo. Dakle, ići ćemo na električna vozila i autobuse i automobile za Expo. Imaćemo vozila bez vozača, takozvana autonomna vozila. Tako hoćemo Srbiju da predstavimo kao najmoderniju zemlju u ovom delu Evrope, jednu od najmodernijih u Evropi. Za sve to ćemo da radimo. Uložit ćemo mnogo više ove naše ljude koji rade u Institutu za veštačku inteligenciju u Beogradu i Novom Sadu. Dovodite nove stručnjake širom sveta, kupovati ih. Prvo naše da vratimo, a onda da kupujemo i sve druge iz celog sveta. Dakle, hoćemo da se borimo sa svetom. To su velike stvari koje ćemo raditi. Šta me briga za ove političare, šta će oni da rade? Ako imaju pametnu ideju, prihvatit ćemo i saslušat ćemo uvek. Ako
imaju ideje da razbijaju zgrade i da pale lomače, ne znam da je to nikoga ne interesuje. Zato što je to iritantno za nas, obične ljude koji smo završili više sa izborima. Ne želimo više pričamo o izborima. Izbori su bili, vi ste... Ja želim niko sem njih. Jer to je stvarno maltretiranje običnog čoveka. Šta običnog čoveka interesuje, da li će oni da prave proteste ili ne, on hoće da stigne od tačke A do tačke B i da živi normalno. Izabrali smo na izborima, išli smo na izbore. Ne možemo valjda 24 sata posle izbora o tome da pričamo. Ili ćemo da biramo sve dok njih ne izaberemo. Pa. Kada će da nam kažu konačno demokratski izbori. Znate li kad su oni govorili prvi demokratski premijer Zoran Đinđić? Ja pitam u svo poštovanje Zorana Đinđića, a što je on prvi demokratski premijer? Svakako nije. Mislim da je Zelenović bio ili tako neko kada smo imali više stranačke izbore u Miloševićevo vreme. Pa zato što su oni tako odlučili. Tako i Trump nije valjda demokratski predsednik, bio neki bog zna kakav predsednik. Zato što su liberalne elite tako odlučile. Da. Tako da kada u Nemačkoj sad budu pobedili neki drugi, oni će kažu nisu to demokratski izabrane vlasti, već bog zna kakve. Koliko je bilo mešanje stranog faktora kod nas? Bilo je ozbiljnije nego ikada ranije. Stvarno? Stvarno i pre i posle izbora. Nemci, na različite načine. Pa neću da govorim dok ne izađemo, a svima je jasno ko je, ali svi znaju, ali hoću da izađem sa podacima. Da vi vidite tačno šta je finansirano, kroz koje projekte, da vidite kako, na koji način, koliko obuka, koliko ovoga, koliko onoga pre izbora, šta je činjeno tokom izborne kampanje, šta je činjeno posle izbora i tako dalje. A mi ste da su uzeli pare za ovaj haos što prave sada posle izbora? Ja ne bih da govorim o tome, neka narod zaključi sam po brojevima, pošto pare ne možete sakrijeti. Da. Ni pare, ni mnoge druge stvari. Niti možete izjave da sakrijeti, direktnu podršku za rušenje ustavnog poretka i tako dalje. Pa ćete to da vidite, da čujete. Pa neka ljudi sami zaključe. Samo kada pričaju nekim drugima, kada pričaju Rusima o mešanju u nečije izbore na zapadu, neka pogledaju dobro prvo sebe u ogledalu, pa tek onda neka nekom drugom sole pamet. Profesor Hrvoje Klasić je rekao za Slobodnu Bosnu, Republika Srpska... Koji vam je taj? Profesor. Neki Hrvoje. Neki Hrvoje. Šta kaže Hrvoje? Rekao je, Republika Srpska u slučaju secesije nema nikakve šanse za opstanak. Vučićeva Srbija je nova Rusija na Balkanu. Eto. Da citiram Vuka Draškovića, srpsko dno nema dna. I Hrvoje citira Vuka Draškovića. Dobro. Bojim se da, nažalost, su ovi izbori pokazali da je budućnost Srbije vrlo problematična. Ja sam veoma srećan što Hrvoje nije citirao mene. Čuveni profesor Hrvoje. I što mene mrzi. Mnogo sam srećan zbog toga. To znači da nešto mnogo dobro radim za Srbiju. Zašto to da je Srbija Rusija, nova Rusija na Balkanu? Pa šta njega briga? On to tako lupi ko Maksim po diviziji, koga to briga. Svaki tako. Imate tih stručnjaka za lupetanje na regionalnom nivou. 10 Hrvoja, 10 nekih drugih, 10 nekih trećih koji svaki dan štancuju tekstove protiv mene i nešto su prave pametni. I svaki tekst koji oni objave, ja znam da sam nešto dobro za Srbiju uradio. Koga to briga? Jedan je iz Zagreba, jedan je iz Sarajeva, jedan je iz Podgorice, jedan je iz Prištine i to tako ide. I to je to. Kako će biti 24. za nas? Imaćemo sve ovo povećanje plata u javnom sektoru od 10%, penzije od 14,8%, minimalca od 17,8%. Imaćemo još povećanja i plata i penzije. Verujem da će biti godina izuzetnog rasta. Ulagaćemo u puteve i pruge kao sumanuti. Škole i bolnice, domove zdravlja, stadione, pozorišta, koncertne dvorane. Radićemo sve ono što nismo stigli nekada da uradimo. Ali ćemo da ulažemo i dubinski promenu našeg odnosa prema obrazovanju, znanju, nauci, naravno i više novca, ali i dovođenje najboljih univerziteta, više insistiranja na dualnom obrazovanju ne samo kroz srednje škole i osnovne, već i kroz fakultete naše univerzitete. Dakle, gledat ćemo da sebe suštinski, temeljno, dubinski menjamo. Bićemo na evropskom putu, koliko ćemo moći da napredujemo, mnogo više zavisi od drugih, mnogo manje od nas. I trudit ćemo se da čuvamo, mi sada imamo ogroman deo investicije u okviru ovih 4,5 milijarde. Da vam dam zvaničan podatak, ukupan nivo investicija za 2023. godinu je rekordan, 4 milijarde 493 miliona evra. To je čak i više nego prethodne 2022. godine u jednoj užasno teškoj godini. Ali nam se promenila struktura investicija. Ogroman deo investicija dolazi sada iz Narodne republike Kine, čak iz Japana, i to je Taersi Nidek. Povećavaju
povećavali svoje ulaganja i Koreja se pojavljuje po prvi put, tako da Južna Koreja, tako da verujem da iz azijskih zemalja možemo da imamo mnogo više investicija, arapskih zemalja takođe, posebno Emirata. Tako da to su zemlje gde možemo da tražimo nove izvore rasta u budućnosti i posebno ćemo time da se pozabavimo i o tome ćemo pričati 20. uz to da imamo recimo priliv investicija, najveći nam je bio u poslednjoj dekadi decembra, opet od nemačkih kompanija, dakle Brose i Henkela, jer mi to po 10 dana svakog meseca merimo i računamo i tu ćemo dodatno da se posvetimo. To su važna pitanja za nas, nastavak reindustrializacije zemlje, rudarstvo, sve ono što može da podiže zemlju u nebesa, ne samo da troši pare. Tako da su to velike stvari za nas i na tome ćemo da radimo. Što se tiče plate i penzije, ljudi će biti sve zadovoljniji. Molim ljude da razumeju da su ovo važne stvari u kojima moramo zajedno da učestvujemo. Neće političke partije da se dogovore nikada. I neću da gubim vreme na besmislene priče o tome da li će političke partije se saglasiti ili neće. Neće nikada. Deo njih, deo političkog delovanja je zasnovan ne na svojim programima, na idejama, već na anti-Vučiću. Ok, nastavite tu politiku, ali svi ovi drugi moraju da rade. Zemlja mora da živi, zemlja mora da napreduje. Zato molim ljude da zajednički to radimo, za Expo, za sve ovo što radimo. Ja pozivam i naše političke protivnike, sve ljude koji drugačije misle da se zajednički sa nama uključuje projekt. Mi svi zajedno nemamo dovoljno ljudi. Svi zajedno nemamo dovoljno ljudi. Mi ćemo morati s polja da uzimo i radnike, ali i pamet i sve drugo. Dajte da angažujemo svu domaću pamet. Bolje da platimo naše ljude. Šta me briga da li su na izborima za jednog, drugog ili trećeg? Sad je vreme da se oko ovih elementarnih stvari ujedinimo. Ne možemo da skupimo političke partije. Nije ni važno. Mogu ljudi da se okupe. Ljudi da sanjaju velike snove. Ljudi da prilaze tome sa ogromnim entuzijazmom. I da guramo stvari napred. Tako da ja mislim da su to za ljude mnogo važne stvari. Kada budete čuli to 20. molim ljude da odvoje tog dana 2 sata vremena. Gde ćete vi to iznositi? Pa otkud znam. Dobro, pitam sam. Valjda u palati. Skupit će se nas nekoliko pa ćemo to da iznosimo, ali to će biti spektakularno kada ljudi budu zaista videli, kada ljudi budu zaista videli šta je to što ćemo da uradimo. Nisam govorio o zaštiti životne sredine i brojnim projektima koji će konačno nešto ozbiljnije da se vidi i konačno nešto ozbiljnije da se uradi u narednom periodu. Konačno i rezultati neki da se vide. Dakle, mi energetski objekti nismo izgradili, sad završavamo Kostolac. Posle toga mora da ide Bistrica ubrzano, mora da ide Đerdap 3, mora da idu ogromne snage, solarni paneli koje radimo sa Amerikancima, dakle. Ima da se radi, gradi, Boga mi dosta. Mnogo toga mora da se radi i gradi. Moramo energetski da obezbedimo zemlju, moramo da osiguramo, kao što sam govorio, od vojske do svega drugog. Pomerili su mi, imamo taj jednom godišnje najvažniji sastanak u vojsci gde sve analiziramo i gde donosimo zadatke. Pomerili su sa Svetog Jovana, mislim, na 30. januar ili 20. neki iza Svetog Save. Tako nešto, jer moraju dodatno se spreme, jer su moji zahtevi bili veći i teži. I sve ovo moramo da pripremimo. I pozivam sve ljude da se u ovo uključe. Ma ko šta misli o politički, ma kako, da izguramo mi to do 1. decembra 26. Onda 27. se raspisuju izbori. Pa... Posle ćemo videti dalje. Onda ćemo da vidimo. Samo da neko ne misli da mu je unapred zagarantovano da pobedi, zato što on misli da ga se narod uželeo. Nema toga na izborima i nema toga u politici. Ako vi sve ovo, a ja ne sumnjam da hoćete da ostvarite sve što ste rekli, vi ste ozbiljan bog. Pa ja ne. U ovo što radite. Ne, vi ste to kolokvijalno rekli. Ja to ne mislim na takav način. Bog je samo jedan, ali mislim, postoje ozbiljni i odgovorni ljudi koji donose rezultate. I sa tom rečju se ne igram. Ljudi koji donose rezultate i koji žele da budu zapamćeni. Znate, ta knjiga se zove Henri Malraux, Hrastovi koje obaraju. To je način da srušite sve što vredi u ovoj zemlji. Mi smo sve svoje hrastove obarali. Od Karađorđa, pogledajte kako je skončao, mi smo ga ubili. A onda u sve to... I Miloša koji nam je stvorio modernu državu, prvi ustav, on rekao Davidoviću da ga piše, da bude najmoderniji. Pravio nam Hatišerif 1, Hatišerif 2 u teškim pregovorima. Sprečavao ulaz Hučit Paše kod Zvornika u Srbiju. Pa ga proterasmo.
iz Srbije u Banat ili Transilvaniju, kako se to već kaže. Pa ga vrati smo ponovo kad smo se setili kako smo pogrešili od 1858. do 60. Posle mu sina ubismo u Košutnjaku 1868. godine. Nisu nam mnogo bolje prošli ni Milan koji nam je i stajaću vojsku uvodio i železnicu po Srbiji koja nam ni danas nije brža od one, ne računajući ovu brzu prugu koju smo sad izgradili, od one koju je kralj Milan uveo. Pa smo junački kralja Aleksandra i njegovu ženu ubili. Ne. Junački se dičili time koliko puta smo je isekli i koje delove tela i odakle smo ih bacili na zemlju. Pa smo junački ćutali i nismo ni ulicu dali, a sad ćemo da dižemo i spomenik i ulicu kralju Aleksandru Karađorđeviću, koji je ubijen mučki od strane Ustaša Bugara uz podršku italijanske i engleske službe u Marseju. I opet smo ćutali jer nam nije bio dovoljno dobar. I nikada nam niko nije bio dovoljno dobar, osim posle 100 i 200 godina se setimo da su nam bili dobri. Tako smo osuđivali svakoga, ali na kraju smo morali da zapamtimo ko je šta uradio. I danas pričate o železnici u vreme kralja Milana, tako će neko morati da priča o modernizaciji Srbije u vreme predsednikovanja nekog Vučića i o nečemu drugom. Za to živite. I zato ja sa tolikim entuzijazmom pristupam. Voleo bih da ste mogli da vidite kako izgleda svađa između mene i ministra finansija, kako je to vrcalo na sve strane. Ali, dobro, pa to je kreativne svađe. Gde bi on, iako sam ja vrlo konzervativan, gde bi on da malo više brine o svom resoru, a malo manje da brine o razvoju Srbije, ali na kraju je prihvatio dobar deo, ja sam prihvatio jedan deo njegovih predloga, tako da smo dogovorili i pripremamo ovo za 20. zajednički. Sveto da izađu. Vama hvala puno na ovom intervju. Hvala, srećan praznik, srećan praznik svima i još jedan put Hristos se rodi. Majstor se rodi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić govorio je za Pink televiziju i u posebno našem stradalnom narodu na Kosovu i Metohiji i našem narodu u Republici Srpskoj koji preko sutra proslavljaju svoj praznik i svoj dan. Da. I to žele da ukinu, ali im ne polazi za ruku. Republiku Srpsku niko ne može da ukine. Željko Mitrović čestitao je Božić svim građanima.